Julsku obuku za početnike u biznisu koju organizuje Regionalna razvojna agencija Srem u saradnji sa Kancelarijom za mlade opštine Stara Pazova pohađa oko 30 pre svega srednjoškolaca završnih razreda ekonomskog smera koji žele da iskoriste svaku priliku da prošire svoje znanje iz škole jer imaju sopstvene vizije budućih preduzetnika. Ova ciljna grupa ima veoma razvijen neki preduzetnički duh. To u samom uvodnom obraćanju su mi rekli da nešto planiraju i ja ću biti presrećna ako im posle završene ove obuke dam prave informacije da se otisnu u preduzetničke vode. Iskrsla je ta prilika i bilo mi je drago da mogu da iskoristim to jer s jedne strane nikad ne znamo šta će da nam se desi u životu, koju ćemo priliku imati da i mi pokrenemo neki svoj biznis, da budemo preduzetnici ili nešto slično. Posle ovog sapredavanja dosta mi je objašnjeno šta s time postižem i dobijemo taj sertifikat koji će nam mnogo značiti kasnije kad budemo da li negde radili ili pokušavali da otvorimo svoj neki, kako kažem, svoju firmu ili tako nešto. Kroz ovaj seminar prošla sam dosta gradiva koje smo naučili tokom prve i druge godine u školi, ali isto tako možemo naučiti mnogo toga što će nam koristiti kasnije ukoliko želimo da ostvarimo neki svoj biznis i postavimo sam svoj gazda. Među polaznicima je i nekoliko potencijalnih aplikanata za start-up kredit od Fonda za razvoj Republike Srbije, kojima dobijen sertifikat daje prednost pri konkurisanju za sredstva kod Ministarstva privrede, koje početnicima dodeljuje 30% bespovratnih sredstava. Prosto je šteta ovu godinu propustiti jer je ova godina godina preduzetništva i mnogi javni pozivi se subvencionišu, a za početnike, evo kod Fonda za razvoj, 30% nije mali novčani iznos. Petogodišnja praksa je pokazala da u Staroj Pazovi uvek postoji veliko interesovanje za obuku za pokretanje sopstvenog posla. Jako velika nezaposlenost među mladima, a opet mladi negde ishvataju da je možda budućnost upravo u tome da sami pokušaju i da pokrenu neki svoj biznis, da se više ne oslanjaju, da kažem, na ostale institucije. Tako da je to, kažem, jedna mlada ekipa koja se pojavila i čak na neki način inicirala i ovu obuku, jer mi nekoliko puta godišnje organizujemo. Znači, kada određen broj mladih ljudi dođe, predloži, mi obično imamo, da kažem, ne kažem prednost, možda će biti onako, da kažem, nije gruba reč, ali Stara Pazova mislim da je ipak najaktivnije po pitanju ove obuke. Preko 200 polaznika je do sada završilo pomenutu obuku koja pruža mogućnost da se ujedno sagledaju želje, ideje i mogućnosti na osnovu 6 modula od motiva i osobina preduzetnika do izrade biznis plana.